Ali mislim da Zvezda sa jednim špicom ne može ništa. Pa šta je igrao taj špic, objasnite mi? Jesu ono otvarao, je li ono nešto prilazio? Ništa. Šta igra taj? Pa on je došlo do jednog velikog samozadovoljenja. Što ima onako krive noge? Pa ne znam, meni se on mnogo i ne Što mu sviđa. na snimcima propagandnim kriju, do pojasa ga snimaju? Pa jeste vidjeli kako hoda? Pa meni su deca iz Zvezdine škole daleko bolji igrači nego on. Jeste vi vidjeli fiziološki građu Vire? Znate šta, Beograd je mnogo opasan grad za strance. Ja sam uvek o tome vodio račun. Da vam kažem nešto, ja sam nešto drugo teo da vam kažem. On ima krive noge tako, kao da je jaho burat. On bukvalno ovako čovek ide. Evo, obratite pažnju kad izlazi sa terena. On ima krivlje noge nego John Wayne i Gary Cooper tačno u podne, u filmovima. Oni kauboji kad idu na revolveraš. On je igrao prvu godinu dobro. A nije on igrao ništa. Ali ne, dao je Partizanu upravo